I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, opet kraj meseca, opet onaj isti Q&A. 10 pitanja imate, niste me razočarali i dalje postavljate pitanja. Tako da to bilo, to imate 9 pitanja na Instagramu i jedno pitanje na YouTubeu. Što se mene tiče dobro. Šta da kažem, nego da počnemo sa Q&A-om, 18. epizoda, bliži se 20. Lopa, freši. Šanse. Hoćeš snimati GTA Vice City, pita Nixara na YouTube. Buraz, mogu snimati, samo da nemam problem sa cut scenama, mislim sa zvukom u cut scenama, kao u GTA San Andreasu, pošto ja sam teo GTA San Andreas da snimam. Da završim jednostavno taj serijal, ali pošto imam problem sa zvukom u cut scenama, znači, ne mogu nikako da ga fiksam, ne znam šta da radim. Ako vi znate kako, obavezno mi pišite u komentarima kako to da fiksam. A GTA Vice City, ako baš budete želeli, mogu da snimam, nije problem. Hvala Niksara što si postavio pitanje. 0-2098 pita. Hoćeš igrati Samp još uvijek? Zašto ne bi igrao Samp? Samp je meni nekako, pa možda i najomiljenija igrica. Pošto ona mi je skoro i prva online igrica. Ne lašem, nije Counter Strike mi je prva igrica online koju sam zapravo igrao. Tako da Sampa ću naravno još uvijek igrati. Skill Arena, Balkan School, itd. itd. Ako treba nekom reklama, nek se javi na Instagram, imate link u opisu, obavezno. I ljudi, obavezno bacite subscribe na kanalu koliko to već niste uradili. Bližimo se cifri od 1300 subscribera. Dakle, što pre da stignemo na 2k subscribera. Da do kraja godine stignemo na 3-3,5k subscribera. Možemo to. Ajde da vidim. Challenge postavljen od sada. Da vidimo, ćemo postati najjača institucija na Balkanu posle bake prasete, lol. Hvala Nole, što si postavio pitanje. Kakav ti je Fortnite? Pita Bojand P15. Fortnite ko Fortnite? Odigrao sam 2-3 gejma, nije loša igrica. Mrzi me ona gradnja i to, ajde, tipa nešto kao PUBG i to, ali sve u svemu je okej igrica. Ne mogu da se požalim da ne valja ili nešto, ali stvarno dobra igrica. Tako da to je to. Hvala ti BojanP15 što si postavio pitanje. Jovan Kerac 07 pita, da li bi ostavio devojku zbog YouTube? To ste me pitali već milion puta, ne razumem zašto bi ja ostavio devojku zbog YouTube. Samo ne razumem zašto. Ako se volim, ako me podržava, lol. Ko će mene da podrži na YouTube-u? Reši samog sebe, Zoki. Da li bi... ne znam ja šta sam rekao. Ne bi ostavio devojku, iskreno, jednostavno ni nemam devojku. Lol, single sam. I dalje. Reši ga. Hvala Jovane što si postavio pitanje. Taj turnir što praviš, od koga ti je 5000 V-Bucks-a i koliko ljudi ima prijavljeno? Pita Stupar Aleksandar. 5000 V-Bucks-a će vam uplatiti jedan drugar. Dakle, ima Fortnite nalog. Ima i prodaje ACV. ACove. ACV, kako god hoćete. ACove. ACV. Na Instagramu Fortnite prodaja ACova, ACV-a. Tako nešto se zove. Nisam siguran. Ili Fortnite Balkan Shop. Tako se nešto zove čovek. On će vam pošto sam ga jednostavno reklamirao na Instagramu, on je rekao platit ću ti 5000 V-Bucks-a i to je to. Tako da hvala njemu što će da vam uplati 5000 V-Bucks-a. Ima ukupno 5 ekipa, ajde još 3 ekipe nek mi se prijave do... A ne može, ovaj klip će izaći posle ovoj žrebe i svega ostalo. Imam za sad 5 ekipa, nadam se da će biti još 3, da napravimo 2 grupe i to je to. Hvala Aleksandar što si postavio pitanje. E da, što se tiče turnira, kogod bude osvojio to prvo mesto, kogod bude pobedio na turniru, ceo tim će deliti 5000 V-Bucks-a. Dakle, ja mislim da je to najpoštenije, tako da to je to.
Zota donja crta junior me pita, imaš li devojku? Ne. Zapratite me na Instagramu. Ostavljene i neostavljene devojke. Reši ga bre, Zoki. What the fuck? Nemam devojku, loli. Single sam i dalje. Koja bi mene tela, vi kakav sam. Šalim se. Kad ide nova pesma, pita Andrej, donja crta pešti. 0:10. Spremite se uskoro. Maj mesec, baka prase, love track, Zoki x Gaki, ima da pokidamo bre love track. Ima baka da radi reakciju, brate, da se upiše od smeha. Šta smo sve, ja i Gagi, smislili, niste ni svesni, buras. Biće haos na sceni kad krenemo ja i on. Hvala ti, Andrej, što si postavio pitanje. Kada misliš da ćeš stići na 100k, pita Rajko 08, na 100k subscribera? Pa ajde da slažem negde do 2025. Tako ja nešto mislim da ću stići na 100k sigurno. Lol. Šalim se, vidjet ćemo kako budem napredovo sa kanalom. Sada nije ova vanredna situacija, bi izašao naprijed, snimao bi vam vlogove, dakle, koliko košta tvoj outfit, nemam pojma, nešto sa Srkijem, neki vlog, druženje sa fanovima, neke zajebancije bi snimao, tako da to je to. Hvala ti, Rajko, što si postavio pitanje. Skontala sam, me pita, koje sve igrice igraš? Igram, ljudi moji, LOL, Tomb Raider, pošto je bio free na Steamu, pa sam ga skinuo, reši. Fortnite, GTA 5, Watch Dogs, Far Cry, Crysis-a. Šta još imam, šta još imam? Farming Simulator 19, Assassin's Creed Syndicate, Sampi i ostale igrice, eto. Igra mi LOL, da znate. Tako da to je to. I poslednje pitanje pita i Marko 560, hoćeš praviti sam film? Ne. Ne verujem da ću ga ikad više praviti, jel ga nikad neću ni napraviti LOL. Tako da to bilo to što bi se ticalo ovog klipa. Ako ste uživali, ljudi moji, razvalite like, subscribeujte se na kanal, idemo na 1300 subscribera. Maj mesec, spremite se. Baka prasa, love track, Zoki x Gagi. To bi ja za sad najavio. Tako da, to bi bilo to. Mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu. A do tada imate veliki, veliki pozdrav, ljudi moji.